pesama Menestrela doznala je car Dušan za lepotu Roksande, kćeri latinskog kralja Mihajla, te se reši da je uzme za ženu. Todore, verni moj slugo, pođi u leđene latinskom kralju Mihajlu. Pogledaj mu kćer Roksandu, da li je dostojna da bude carica mome narodu. Ako jeste, isprosi je za mene i ugovori Rokso svadbu. Tako Todor s bogatim darovima pođe iz carskog grada. Posle dugog i napornog puta stigoše Srbi pod Leđene. Kralj Mihajlo dočekao je izaslanike sa svim počastima i nedelju dana gostio Todora i njegovu pratnju. Prijatelju, kralju Mihajlo, moj me gospodar nije poslao pode da pijem po Leđanima vino, već da s tobom govorim svadbu. Nemamo, prijatelju, šta dogovaramo. Devojku ćeš vidjeti večeras i možeš je odmah prstenovati. Neka car dođe po Roksandu kad mu je drago. Ali jedan uslov ima, da ne dovodi svoje sestriće, dva brata Vojnovića. Velike su kavgadžije, a ja ne želim guže u Leđanima. Kad je palo veče, Todora uvedoše u mračnu dvoranu. Uskoro dođe Roksanda da je cariv izaslanik vidi i prstenuje. Todor otvori kovčeg sa skupocenim Dušanovim darovima i dvorana sinu od dragog kamenja. Lepota devojčina učini se čarobnom. Nekoliko trenutaka Todor gledaše Roksandu. Činila mu se u polutami lepšom od najlepše vile. Već sutradan carev izaslanik oprostio se od leđanskog kralja i pohitao put Srbije. Zar se toliko pročula zla narav mojih sestrića? Čim se vratim iz svatova, kazniću ih, da me više ne sramote po svetu. I car Dušan krenu sa silnim svatovima. 12.000 ljudi, a sa Kule 2 brata Vojnovića posmatrala su cara kako odlazi bez njih. Car se izgleda nešto naljutio na nas, ali ipak zabrinut sam za njega. Mihajlo uvijek ima neku guju potaj. Ko zna šta je gospodaru spremije. I nas neće biti tamo da mu se nađemo pri ruci. Deco moja, vi imate brata u planini, mog najmlađeg sina Miloša. Car ga ne poznaje. Pozovite ga odmah. Napišite mu da sam na samrti, jer drugačije neće nikako hteti da dođe. Braća poslušaše majku i napisaše pismo najmlađim bratu Milošu. I kroz nekoliko časaka brzi glasonoša jurio je u planinu noseći pismo Milošu Vojnoviću. Sa 30 drugova čobana Miloš Vojnović u planinskim vrletima čuvao je bezbrojno stado. Gospodaru Miloše, imaš glase od braće. Drugovi, mati mi je na samrti i želi da me blagoslovi. Moram poteći natrag u dvor. Osinuvši konja, Miloš se stuštio prema Kuli Vojnovića. Njegovo iznenađenje bi golemo kad mu pred dvorima u susret izađoše i braća i majka. Zašto me, braćo, prevariste? Zašto bez nevolje gradite nevolju? Nije bez nevolje, sine. Dođi, sve ću ti ispričati. Ne prođe mnogo vremena i Miloš doču celu priču. I tako mi nezvani ne smijemo, ali ti bi se mogao pridružiti svatovima, te da bi se našao ujaku u nevolji. Braća Vukašin i Petrašin Vojnović opraviše Miloša u svatore. Pođi, brate, i postupi kako smo se dogovorili. Sigurni smo da se sprema izdaje. Konjušari izvedoše najboljeg ata.
Uskoro, posle jednog dana jahanja, svatovima se priključi neki čudan, nepoznati konjanik. Kićeni svatovi, dolazim iz zemlje Karavaške. Služio sam vernog gospodara, ali mi na kraju odreče platu. Pođoh tako u svet da potražim sreću. Mogu li sa vama? Dobro, vidjet ćemo na zastanku. Todore, gospodar, ovo mlado bugače želelo bi da nam se pridruži. Neka ga. Gde je hrane za sve, preostaće i za njega. I tako mlado bugače pođe sa svatovima Dušanovim. Sa vrha drveta jedan stražar pažljivo je osmatrao vidik. Evo svatova. Stražar se sjuri sa osmatračnice i pohita do konja. Mamuznu ga besnu i jurnu put leđena. Svetli kralju, stižu Dušanovi svatovi. Vrlo dobro. Zovi mi savjetnika. Čas je kucnuo. Dušan stiže po Roksandu. Pripremi sve po dogovoru. Kralju, sve je spremno. U to i carski svatovi stigoše pod leđane. Kraljevski grad blistao je na suncu. Ovde ćemo udariti logor. Pošaljite darove i javite da sutra dolazimo po nevestu. Spustila se noć. Carski svatovi predaše se snu. Samo su stražari bdili. U leđanskoj kuli kralj Mihajlo poverljivo je razgovarao sa svojim savjetnikom. Dok Roksanda zamišljeno posmatraše logor onoga koji će je sutra povesti sa sobom. Sunce prosu svoje zraki nad poljem. Veseli svatovi krenuše po devojku. Ali gradske kapije dočekaše ih zatvorene. U tom sa visoke hule začuše se heraldi.